Dobro, nemoj pretjerivati ti što radiš. Ti si jedini put došao na vrijeme u firmu kad je Slava, Sveti Kozma i Damjan dole u kotlarnicu da sedneš bliže ovalu. 20 godina nisi uzeo registrator u ruke, tvoje žuljevite ruke. Nije u redu tako bolesnom čovjeku da govoriš. A? Šta? Nije u redu bolesnom čovjeku tako da govoriš. Ti znaš zašto ja ne uzimam registrator 20 godina u ruke. Ajde, reci. Ti to dobro znaš. Zbog mojih nalaza. Kako zbog krvi izvinjati? Moje i mokraće, zato što grinje, ja sam na grinje alergičan. I ja nju kad vidim, ona jednostavno, ja ne mogu da radim ništa, ruke me bole. On je na sve alergičan, Boškić. Jel tako? Nema ono na šta on nije alergičan. Kad je radio u voznom parku, žalio se Marjanović da ga prebaci, alergičan je na miris motornog ulja. Onda kad ga je prebacio da bude portir, onda se žalio, kaže, često otvara ono prozorče da bi uvatio ga čmičak i uvatilo ga u krstima. Nek dođu svi ljudi u jedan isti dan, u jedno isto vreme, u mesecu, pa on jednom da otvori, onda da im kaže. Pa propala mi krsta. Pa daj, nemoj zajebavati. Ja sam skoro invalidsku zaradio zbog toga. Gde si skoro invalidsku?